Znamo šta smo uradili u prethodnom periodu. Znamo koliko će toga teškog da bude pred nama. Znamo sa koliko muka ćemo da se suočimo. Ali je za nas važno da pokušamo da ujedinimo narod, da ujedinimo ljude, kogod bude vlada u Beogradu. Kogod. Kogod bude formirao većinu. Da ujedinimo ljude. Da ti ljudi znaju da želimo Srbiji dobro, da znaju da moramo da se borimo za taj Expo, ne za Expo kao Expo, već za sve ono što smo obećali narodu. A narodu smo obećali da će Srbija da bude drugačija zemlja, da neće prepoznati za 3 godine. Ostalo nam je mnogo, mnogo toga da uradimo. Ostalo nam je mnogo važnih stvari da napravimo. A da dobijete ovoliko glasova, da ovo bude drugi najbolji rezultat u istoriji posle 11 godina vladavine, ja moram da kažem da sam beskrajno srećan. Beskrajno zahvalan svim kolegama i prijateljima, svim divnim ljudima koji su se borili u ovoj kampanji. Ono što je mnogo važnije za budućnost Srbije, posle ovako jasne i nedvosmislene i ubedljive pobede, to je da ćemo mi morati sebe da menjamo. Da ćemo mi morati mnogo više nego ranije da sklonimo bahate i arogantne ljude koji ne žele da razgovaraju sa narodom. Da pokažemo ljudima da smo čuli njihov glas, jer oni su dali glas ne za to, osim što imamo tu problem, kad svi kažu baš tako, svi misle na nekog drugoga, niko na sebe ne misli. Tako da ćemo morati da napravimo telo koje će da odlučuje ko su ti ljudi koji se tako ponašaju. Ali to je jedan od najvažnijih zadataka. Morat ćemo više da brinemo o običnim ljudima. Ne da nam se dešavaju stvari da izgradimo velike bolnice, a da u toj bolnici nema mamografa. Bolnica košta 60 miliona evra, mamograf košta 300.000 evra. Morat ćemo da radimo na mnogo drugih stvari. Biće težak period pred nama, ali ćemo i tu morati da razgovaramo, da nastavimo svoj evropski put. I biće teških pregovora i ne lakih ustupaka i sa Prištinom, ali ćemo uvek čuvati Kosovo i Metohiju kao deo teritorije Srbije i od toga nećemo odstupati.